A što ultra spička ti mati? Malo na tamo. Ano? To. To, to. A spusti prozorče da se vidimo. Ajde ti možda u žeruke. Veliki pozdrav svima i dobro došli. Ovo niko ne bi gledao. Dobro svima i dobro došli na kanal Cane. Danas ćemo snimati jedan video, neka agresija me puca. Radimo Chubby Bunny. Ali sad nećemo kao basic long urne usta. Koji kurac? Dobro. Mi smo našli nešto zanimljivo. Kao što vidite, našli smo na netu ovaj ovde. Spin i kad kliknete, on se spinuje na Ultras. Ili na Cane. I gde padne, kao što vidite sad je Cane, verovatno kao je u prethodnom. I onda on stavlja jedan. I onda ako padne na mene, mislim, razumete priču tako da... Da, znači, uglavnom radimo Chubby Bunny Challenge, spinujemo i sada, ukoliko se spin padne na njega, on stavlja Chubby Bunny usta. Ukoliko na mene ja stavljam, usta. Strašno, strašno. Tako da vidjet ćemo ko će da pobedi, a pravila koje su? Vidjet ćemo ko će pobediti. Ko kad gubi, brate, šta, kao ko stavi više, on je pobedio, šta? Ne, nego ko se... Uguši, ko umre ovdje. Ko umre, definitivno. Tako da ništa, mi možemo da krenemo, imamo ovdje ovaj. Obavezno ako želite drugi deo, bacite like, subite se na moj kanal, znači izgrmite to, subscribe dugme. Ne lupaj više. Zapratite me na Instagramu CanOfficial i njeg UltrasPlay, subite mu se na kanal. Na TikToku nas zapratite, ali prvo na Instagramu. I možemo da krenemo ko prvi vrti. Čekaj pre da otvorim na to da gledam. Vrte, ovo leko miriš što je. Fono, štroka. Ok, maš? Je li ovo full? Da, ne. Ajde, sad se najedam. Ajde, ja prvi vrtim. Gdje da kliknem na Cane. Ugras, ok. Oćeš ja da ti ga gura? Ajde, gori ga. Kako veš, basic ili moram da ga nabiješ? Moram da ga nabiješ. Dobro. I sad kažem Chubby Bunny. A koja fora, čekaj ja da stavim kapu. Čekaj, ja sam moram da kažem Chubby Bunny. Da, kažeš Chubby Bunny. Ja ću da sam dalje kažem. Nećeš. Nastavljamo dalje. Sad si ti treba da vrtiš. Da, već. Jaaa! Teću ga! Ajde, ajde, guri ga, guri ga. To je bilo odvrtno. Ajde ti vrtiš. Pa ja ne mogu da guram više od 3 komada toga, koliko je? Ne, jebi se, ajde. Šta? Ajde, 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 ajde. Ma, pobedit ćete 100%, vratiramo. Ovo mnogo veliko. Veliko. Hoćemo dve runde da igramo. Idemo... Opet ja! E, nisi rekao Chubby Bunny, vrati. Nisam ja, Chubby Bunny. Chubby Bunny. Na veliki mi budu obrazi. Jedi govna, jedi govna! Ja sam trebao da vrati, ne moram. Ne stavi usta. Kako me boli obraz, jel? Gotovo, ja sam sve dao. Ne mogu ti vratiš, ne može! Ne, gotovo 3 komada ne mogu da zinem. Chubby Bunny. Da te vidim. Sad ja vrtim. Ajde, molim te na Ultrasa, molim te na Ultrasa, jedi mi govno bre! Ti. Nema da gutaš, pičko. Ne gutam. Mi bila je ovde nadulo sa umrećom. Guram ga. To je. Ajde, ajde. Gotovo ne mogu. Ko jamu kopa, samo nju upala. A gdje ti misliš da ga gurnem ja? Ne znam, slađu se. Ček, stani. Ne. Ne, možda stane. Evo, stavi. Dobro. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Molim te na Ultrasa! Jebo sam te. Sam da bolim. Koliko uste imaš je benta. Pa gledaj, ja uzimam da stavim, ajde ti vrati. Jebi, jedi govna, mogu ti jebim bre. Šta ne vrati? Ne gledaj me. Šta ne vrati? To se bolim. Zato što idete u šasi gurni. Ne moram da vraćaš, ne, lele, zaboravio sam čim je da donesem, čekajte čas. Lele!
stani do doma. Čekaj, stani. Čekaj. Izvini. Moj, daj te nek dam, moj! Skuplji to. Daj kesu neku, bre. Skuplji to. Uff, au, brate, šta je gadno? E, prva runda je užas, užas. Igram u dve, tri runde. Ajde, skuplji pa neću ja tvoje pamet da pikom. Idemo da perimo ruke. Daj, neki papir, gledaj, mislim, nema šanse. Evo da ti rad prosto imam, ne? Ja po te kreću. Ljudi, znači vi ne znate, kad vam naiđe, da ga pljunete. Užas. E, pa evo ima ovo. Stavljena. Evo, ovdje ću da pljujemo. Da mi je papir ovdje? Nemam papir, ne brišem dupe, pljujem se papirom. Ja mogu da zapitam rukama, majke mi je red. Si uzor? Jesam, nisam. Moja, a nije si uzor, moja. Evo imamo čačkalicu. Pa ćeš da ga bodem, šta se ne? Pa na vodi. Bravo, bravo, bravo. Evo ti, nabodi ga. Vojčina, brate. Ajde. Vojčina, te brate. Gori ga. Gledaj, gledaj. Neće. Puj, brate, puj. Što je, brate? On ozvao ako ga vrti kao mikser. Pogled, zaleti se. Udari ga ponovo, neće ti dopadne. Čekaj, ne. Evo ga. Pogled kako se lazi niz kesu, molim te, kutrlja se. Kutrlja se. Pa dobro si ih i gurno da bi ti se... Daj briši ovaj pogled. Jebo sam u mamu te bro, ne možeš da se nis povraćaš jebati. Nema šanse, znači, apsolutno nema šanse. Još ja gledam te, počinim da se smemo gotovo iz nos krenu što da mi izlaze. Da mi je briši ovo na pod... Briši, imaš te da. Da sedi brate, ovdje. Ajde. Evo ti samo stavi krpu. Ovdje će da pljujemo. Misliš? Da li to je nešto drugo da pljujemo? Wow, ovo da pljujemo. Ajde. Uf, prva runda je bila užasna, lajkujte brzo klip. Idemo dalje, idemo dalje, bre. Idemo dalje. Ajde, vrtimo. Idemo, cane! A broj koliko imaš, bre? Imaš čet? Chubby bunny, jednu imam. Da se razvijem? Kučko mala. Ko da ovoga majke ima ovo slatko? Chubby bunny. A gledaj, ja pođem da uzmem. Jebi se, djubre mrtvo, mamu ti jebe. A što si nogu stavio u lavar? Potrezno, brate, ono. Da me spusti dole gdje pljuo. Lažeš. E, jedem ti mater. Čaj bani. Sam ne rekao čaj bani, čaj bani. Nikudu. Piško, još jedan. Nemo. Evo. Čaj bani. Još jedan. Pa to je to. Dva, dva puta. Čini ti se. Halo, dečko. Pa da. Neću da radim. On jedan ma tako to, no živo. Čavni dani. Čavni dani, fuj. A bre, mogu ja da vrtim? Ne, evo ti, jedi. Čavni dani. Ona! Zakazuješ ja. Čavni dani. Ne znam ima. Ono. Ne mogu da izguram. Odvratno. E sad će i ti da, ajde. Ajde, ajde. Šta bi bavim? Gleda što vadi nogi iz lavora. Ne mogu da ih mu vraća. Čekaj. Ubi tamo gremljaju. Kao glum lukova to. A čekaj, ja sam izgubio dva puta jer sam jako prvi pljuno. Sir, ja gubim, bret. Igramo i treću rundu, definitivno. Dokle, dokle. Ajde, tre runde. U brezi mi otišli, brete. Jetra spržena. Lele. A što ultra, spička ti manje? Zato što žuto ti kapa, žuto ti bolje. Bukvalno, lele. A tebi belo? Kako li to sve radi? Lo.
alkohol. Ajde, gurni ga. Mrš puta dva. Mrš puta dva. Ova runda vidim... Fali bang. Vidim da će ova runda laka da bude. Kupno. Ovo. Da mi bani. Ne mogu, brate. Znaš koliko je slatko i gadno. Ne mogu. Okej. Evo ti. Nekako da ti puknem u glavu što mi. Nekako. Čekaj. Ne, čekaj, belo nosim, nosim belo. Ima da ga gole, će mi gole na šuša. Ajde promu da preguntamo jedno. Pogledaj. Mazim ga kako. Dosta. I sam zašto ne dosta. Okej, okay, dosta. Sakaj me je puno nego piškarski. Dosta je bilo, ajde. Jesam. Jaki, ne. Čuti ga, gornem tamo da sunce nikad ne sija. No to da. Pa dobro, ajde, dajmo vidio. Ja sam glup. Ovo treba da se peče, daj upaljač. Ti si je, ha? A sad. Slajmara, jepa ću te. Znaš koliko mrze kad me neko pljuje, brat? Ima da se nisam povraćam. Uzmi skupi ovo dole. Da. A ja s tukom se brišeš? Nije. Yeah. Znaš koliko mi moka od ovog? Isto. A stvarno mi moka? Mnogo šećer. Bez jebanci mi moka. Imaš li još nešto pusto? Imam. Šta? Stvarno! Žalim se. Pije mi se voda. Čekaj. Kome moka 20 šećera? Meni, daj vodu da pijemo. Jebaj. A kako ti misliš jel te skoče? Gde gadiš? Uvijek. Da. Ne, vrlojam ti, sam ćeš se povrati. Pa neću, samo ću doći u nemu vodu. Hoćeš, nećeš? Da. Jako je dobro. Bilo sam! Nisam bilo. Bilo sam! Stvarno, evo, hoćeš u moju čašu da si pomoći. Sam, kš. Ja u dušu te znam. I ovaj kaos na podu. To moram da vam snimim definitivno. Te ovo... Evo, pogledajte ovdje ovo očino. Da, durija. To... Pa ti čisti srvo. Ti. To čisti mi tebe. Ne vadi sve čačkalice. Čim da te. Mora da čistimo. Ne vidi da mi sprži. To Ameri tako jede, znaš. Sano? Da. Grešim. Ovo da jedem. Da, kao što da to pravi. Ajde, probaj. Ne. Ozbiljan sam. Gledao si i crkveni filmovi kad Ameri zapale vatre. Da ti... Gledi. Oni kad na vodu na toka iznad vatre. Da, govrte. Da, govrte. To se tako jede, brate. Da, da žele. Dobro. Dobro. Hoćeš da probaš? Ne. Daj tebi jednu da napremo. Evo, dobro. Ako je to jedan. Savršeno je. Tvoj. Ja, dobro, samo se topi. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog odličnog klipa. Ukoliko želite drugi deo, obavezno razvalite to like dugme. Subite se na moj kanal, odmah dole svi sub. Zapratite me na Instagramu, canofficial, i zapratite Ultrasa i na YouTube i na Instagramu. Tako da mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ili ovo moja voda? Ne. Mi se vidimo u sljedećem videu, do tada budete pozdravljeni, čao!